Glavna tema današnje konferencije opštinskog odbora Srpske napredne stranke je promocija akcije Đačko parking mesto u cilju obezbeđivanja dodatnih finansijskih sredstava za opremanje škola i povećanja bezbednosti dece u saobraćaju. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Pirotu danas promoviše ideju Đačko parking mesto s ciljem da se prikupe dodatna sredstva za obnovu škola i vrtića i dodatno unapredi bezbednost dece u saobraćaju. Odredit ćemo 10 parking mesta u zonama gde se naplaćuje parkiranje. Novac koji se prikupi od naplate parkinga na tim mestima će ići u poseban fond iz koga će se početkom školske godine nabavljati ono što je neophodno školama, poput interaktivnih tabli i druge opreme. Očekujemo da ćemo na taj način prikupiti minimum 1 000 000 dinara godišnje. Organizovat ćemo takmičenje i najbolje crteži će se naći na znakovima na kojima se obeležava zona parkiranja. Istovremeno ćemo radi daljeg poboljšanja bezbednosti dece u saobraćaju školarcima od 1. do 4. razreda osnovne škole na početku svake školske godine podeliti ove smajliće fluorescentne. Osmišljeno je da parking mesta budu obeležena i oslikana dečjim crtežima.